Ćao, Nena Dem ovde. U ovom videu ću vam malo objasniti kako da prijavite nekog ako vam ukrade nešto vaše što ste postavili na YouTube, odnosno ako prekrši vaša ta autorska prava. Prema američkom zakonu, nažalost, to kod nas ne važi, ali recimo kada postavite nešto na YouTube prema američkom zakonu, vi automatski imate i dobijate te autorska prava za to, znači ne morate ono da prijavljujete, ne znam, da registrujete taj neki vaš sadržaj da biste dobili, nego to automatski ide. Nebitno. U svakom slučaju, ako neko uzme nešto vaše, možete ga prijaviti da taj video nestane s YouTube-a. Evo ovde neko je uzeo nešto moje, samo je malo promenio naziv klipa, no nebitno. Kako da sad prijavite vi tog nekog? Idete na još, idete na prijava. Ovo je sada znači 2015. verzija. Pošto se dosta YouTube izmenio od prošlog videa gde sam prikazao kako da prijavite nekog, pa ovo je sad nova verzija. Znači sada ne piše ono, ne znam šta je prepisalo, nego sad baš piše prijavi. Onda idete na krši moja prava, izaberete krši moja autorska prava, idete pošalji. Idete ovde na slanje žalbe. Idete ovde na povreda autorskih prava, neko je kopirao moj rad. Povreda autorskih prava koja je oštećena, idete na ja. Dobro. Da vidimo. Ovde unesete, pardon. Ovde unesete, dakle, video snimak koji krši ta prava. Znači, on je uzeo ovaj moj snimak. Ovde ga nalepite. Ovde izaberete sada My YouTube video was reuploaded by another user. Znači, samo reupload. Naravno, možete, znači, ako je uzeo, ne znam, vaše ime, originalno vašu neku kompoziciju koju ste vi komponovali, software, artworks, neki live performance video i što god. My copyright logo, da, logo može čak i ako je uzao da ga prijavite. Ovde trebate uneti sada video koji, original video, znači koji ste vi postavili. Samo da ga nađem. Kako se pravi? Mislim da se zove tako. Evo ga. Ne. Samo da ga nađem. Kako se pravilno registrovati? Možda uđem na kanal, samo da vidim. Video snimci. To će da potrebe. Ajde, ja stopiram snimanje samo dok nađem taj video. E, dobro, dakle, našao sam. Znači, evo gde je moj video snimak, ovde ćemo da ga nalepimo. E, sad ovde izaberite kako da, pošto je u mom slučaju lik uzeo ceo moj snimak, je reuploadovao na svoj kanal. Znači, ovde štikliramo na celom video snimku, a možete, naravno, ako je uzeo deo nekog, ako je uzeo deo vašeg snimka, onda možete ovde da je uzeo, ne znam, od minuti 20 do minuti 40, na primer. A ja ću sad staviti ovde još jedan video snimak da prijavim, pošto je gospodin uzeo moje dva video snimka, što može da se vidi kad se uđe na njegov kanal. Evo ga. Također moj snimak. Ćemo i taj snimak da prijavimo. Znači ovde ubacimo taj snimak koji je ukraden. Ovde stavimo da je reuploadovao. I ovde stavimo original taj moj snimak, sad nema kako ga je on to nadesu splata novca. Ovde ima negde pretrag ima. Samo da vidim. Sa 2F, moja greška.
čemu služi krediti. Kako da se pravilno registrujete, mislim da je to da. Isplata novca, kako, dokaz za isplati uputstvo, kako da, sam vam da li je to taj video. Čemu da li je to taj video. Jeste. Dobro, znači kopiramo ovaj djavo, link, ovdje ga ubacimo, opet kažemo na celom videu, i to je to. Naravno, ove prijave za uklanjanje video snimaka, znači ne smete da radite lažne prijave, jer onda ćete vaš kanal da izgubite. Ovdje treba da napišemo sad neke podatke. Kaže, ime vlasnika autorskih prava, korisničko ime za YouTube ili pun... Da, ovdje može, na primjer, da napišete... U mom slučaju, ja ću ovdje napisati online zarada i tutoriali. Dakle, napišete ime ili korisničko ime vašeg kanala. Ovdje napišete vaše pravo ime. Ovlašćenje za upućivanje ove žalbe. Ovdje ja mislim da treba da se napiše samo, to jest treba da se napiše ovdje, nešto, da ste vi vlasnik tog sadržaja. Tako da ću ja napisati samo da sam vlasnik. Ovdje ide broj telefona, evo ga. Sad ne znam da lukucam sa 381. Ulica i broj. Grad. Država, pokrajina. Da li sad oni to misle na rasinski, sad ću Srbija, ovdje ide ovaj poštanski broj, pardon. Dobro, ovo sve štikliramo. Svatam bla bla bla, i ovdje stavite vaš elektronski potpis, odnosno vaše ime i šta sam napisao, Mije Matović, Nenad. Mijatović. Napišite vaše ime i prezime. To je to. Idete pošalji žalbu. Hvala vam što ste nas obavestili. Sada kada uđete na vaš Gmail, odnosno kada uđete na vaš mail, trebalo bi da stigne ovako. Potvrda. Hvala što ste odvojili vremena, bla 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 bla. Dobro, i oni će to da srede. U narednih nekoliko dana, nadam se. U narednih nekoliko sati će verovatno da bude uklonjen ili šta već. To je to, znači tako prijavljujete. Ako vam neko nešto ukrade. Hvala što ste gledali ovaj tutorial. Nemojte da kradete. A mi se vidimo u nekom narednom. Ćao.